Hoćeš ovaj skupar. I da, sad ne bi davao... I sad ti, brate, da će da mi se svidi, ma brate, sa nekim kopom, svideće ti se sigurno, skupi je mnogo, znaš. Cena ne garantuje dopadljivost. Cena negde može da garantuje kvalitet nota, ali da ti se svidi, ne garantuje uopšte. Al traumira me malo, meni se iskreno... Pa umro Jack, brate, znaš, zbog toga. Da, i sad, baš me traumira, baš mi daje možda neki, ono, i sad možda sam slične note na nekom neprijatnom mestu. Ovaj. Pa pazi, nije neki parfem koji je lak za nošenje. Treba da imaš i ono, da si i takav lik, da možeš ti to da iznesi. Matori, treba si matori od mene. Ozbiljan parfem, mnogo. I sad ti hoćeš njega. Ja da ti ne bi pričao ništa, pap. Okej? Okay. Da. Zatvoriš, sve super, sve pet,